pauzi ovdje snimanja nove pesme iz studija Dona Ton. Mi se malo igramo, ali boga mi iz igre ispadne nešto, tako da? Pa, tako da to bude, ko u samom životu. Da, ja mislim da je vama u studijima u stvari najlepše i najlakše, ili nije, boga mi? Pa nije, kako će da bude lakše? Dobijemo suvi tekst, dobijemo nekad i loš tekst i moramo da se puno potrudimo da bi to na kraju zvučalo kako treba da zvuči. Da, onda dođu pevači i dobri i loši, ali opet ima malo šminke. Mora uvijek da se nešto doteruje. Pa dobro, današnja tehnika tako, znači, služimo se onim što nam tehnika dozvoljava. Mada pazi, ja kakav sam pevač, nikakav meni ni studio ne može da pomogne. Pa dobar kompozitor koji se razumije znaju to gledalci koje kakve programe, možemo dosta toga da uradimo. Jednoga dana, znači, od mene u Dona studiju bit će Šaban. Nadam se. Dobro. Ono što je posljednje izašlo iz ovog studija, nekoliko novih pesama, ali evo da pomenemo neke posljednje muzičare, pevače koji su ovdje snimali. Tu je legendarni moj, inače i kućni prijatelj, Brčak moj, Gala 1, zatim Nihat Bašić Baša. Tu su još neki projekti u pitanju, imamo neke čak u planu i malo veće projekte, pošto sarađujem sa Beogradom, odnosno sa ljudima koji su veoma jaki kao producenti. Tu je Mihajl Klarić, Mićo i još nešto. To ćemo da ćemo... Pošto on reče, malo pre prekidam te, ne zna da se hvali, ja moram da ga pohvalim. Pozdrav za našeg prijatelja Panču u studiju i nešto novo što je veoma interesantno i veoma dobro, a to je Zlata Petrović. Pa da, jeste. Tu je, znači, uspostavljena nova saradnja. Goran Velinov Panča radi novu pjesmu. Moja je čast što me pozvao da sviram, Fošpile. Inače smo počeli da sarađujemo, ja i moj prijatelj Panča. Tu je i odličan duet Kevin i Fazlija koji treba uskoro da izaći. Da. Znači, eto, saradnja sa Pančom, saradnja sa Grandom imate svuda i vidimo se mi u Beogradu, pazi, mi kod tebe, ti kod nas, to tako ide. Pa eto, krenuli smo, što kažem, dobro je, super. Da, dobra nam je razmena. Najbitnije je da se razumijemo, a muziku ćemo da napravimo zajedničkim snagama. Tako je, hvala puno, veliki pozdrav iz Dona studija u Klagenfurtu, a mi idemo dalje da pevamo, šta ćemo drugo da radimo, za bolje i nismo. Pa tako nam je suđeno.